Pozdrav dragi moji i dobrodošli u ovaj današnji video. Nadam se da ste samo svi dobro i da ste dobro raspoloženi, da imate lepo vreme i da sada uživate možda malo bolje, jer kod nas je situacija sad onako smirena. Mene strašno nerviraju maske koje moram da nosim, a sad moram da odem u jednoj prodavnici gde ima nameštaj i farba za zidove. I znam da ću tamo provesti sigurno sat, dva, pošto je dosta veliko, treba mi neka dekoracija i nešto, neka farba za zidove. I već mi je muka kad se setim, em je vruće, em moram da nosim tu masku 2 sata i znam da će mi teško pasti, jer ne mogu nikako da preznojim se sva i nekako bude mi loše od te maske, ali moram da idem. A uz to ću vam snimati da vidite možda malo kako izgleda. To je jedna prodavnica koja se zove Poco i u njoj ima nameštaj, ima dekoracije za kuću i tako svašta, nešto elektronika. Ja ne znam šta me čeka i snimaću vam put do tamo, pa uživajte. A kasnije kad budem došla, moram da počnem moju sobu da krečim i da završim to danas, pošto to nije veliko, to je u potkrovlje, mali su zidovi i tražim boju da bude onako belo sa roze, jer ne volim samo da mi bude bela soba, beli nameštaj i to. Zato moram malo da napravim neku farbu, a tražim baš ovako rozu boju i nadam se da ću naći. I potrebne su mi sijalice. Kod mene su pregorele sve sijalice u sobi, a visoko je gore, nisam mogla da skinem. I možda ću kupiti i novu lampu, ne znam, moj muž je mako sijalice pa mi je pokvario celu lampu. U stvari to su onako onaj kao lampa sa 3 sijalice i da, i televizor mi se pokvario, pa će i on to meni isto neke delove da kupi, da namesti i da konačno mogu da uveče uživam. Kao što sam rekla, ja ću kasnije da malo snimam da vidite kako farbam i eto da vidite kako ću kasnije kad budem sve završila, onda ću vam snimati da vidite kako sve to izgleda. Nadam se da ću naći nešto lepo i da ću imati sreće što se tiče boje, jer ako ne nađem ovu boju, onda ima flašice ovako male, pa se meša sa belom bojom. A to mi je mučno zato što sam u posao veliki. Znam da mi je gore nered i stvarno sam i premorena i sva sam nikakva, ja sam, kosa mi je prljava, ja sam je samo ovako zalizala. I treba da je farbam. Sve sobe su mi u kaosu, ne možete da zamislite kako izgleda, ali znam da kad ovo sredimo, onda će pola od toga da se vrati u sobu što je bilo po regalima, jer smo morali malo regal da pomerimo da bi mogla da zidove farbam. I pošto mi danas stvarno i alergija neka i suze mi oči, mene će suprug voziti, a ja ću snimati usput pa ćete vidjeti okolinu. I šta sam još htjela da kažem? Ja imam puno toga. Danas sam bila i u Tedi i kupila sam neke stvari, htjela sam nešto da pravim, u stvari htjela sam neke kutijice da zalepim sa onako rozim, kao nisu cirkoni, nego su kao neka zlatna folija. Imam tako pa ću onda za nakit nešto da napravim. I potrebne su mi one velike kutije ukrasne gde mogu da stavim stvari. Imam jedan prostor onako u ćošak i mogu da ih naslažem. Tako da imam jednu kutiju za nokte, jednu kutiju za lekove gde mi stoje ovako svakojake kreme, lekovi i sve što je potrebno, eto, kao kućna apoteka. Onda mi je potreban mi je neki štof, onako da bude isto nešto u roza,
ili u beloj boji, a to ću videti da li imaju tamo i ne znam, nekako imam puno toga u planu, a umorna sam, alergija mi, oči mi suze i nadam se da ću ovaj dan da preživim. I vreme je napolje isto tmurno, ja kad je ovako vreme, ja sam maltene ono bolesna, smeta mi sve to i volim više kad je toplo vreme i baš onako toplo. Evo, bukla sam džemper, napolje jeste hladno, nema kiša, ali dobro. Ne znam da li da vam snimam to sve što sam pre neki dan kupila i to u Tedi. Imam stvarno puno, dosta imam puno ideja i ja sam jednostavno uvijek zaposlena i nikad mi nije dosadno jer eto, tako se nekako moj, ne znam, tako ja sebi popunim vreme, moj život je kaotičan. Ja nisam kao moj suprug da sednem negde i da ono relaksiram. Ja moram da se krećem, moram da radim nešto, stalno volim nešto da popravljam. Ja sam žena koja je samo za kuću, da bude lepo, da sve sija. Verujte mi da ne mogu sve sama da stignem, a od njega nemam toliko podrške jer on nije takav tip. On voli eto, da bude onako, da odmara i da mi pomogne što se tiče, da me vozi. A što se tiče kuće i tako neke stvari, eto, pomogne mi u kuhinji, ali nije tako kreativan kao ja. Tako da, naši karakteri se mimoilaze baš sve više i više, ja budem i nervozna zbog nekih stvari, ali dobro. Ja znam da su ljudi različiti i ne mogu biti svi kao ja. A ja sam stvarno kreativna, voljela bi, eto sada sam mlađa, mogla sam da završim, ne znam, za školu za dizajnera ili šnajderku ili ne znam, za kompjuter ili tako nešto ili za nešto. Ne znam, ja sve znam, znači imam toliko talenta da znam da šijem, znam da štrikam, znam da krečim, znam da dekorišem prostor, imam neki taj unutrašnji kreativni deo i dosta razmišljam i onako kad zamislim nešto to moram da nekako ostvarim i uvijek mi se svi dive što se tiče te dekoracije. Sjećam se kad je moj otac meni jednom rekao, u stvari nije rekao meni, nego rekao mami, kad smo pravili kuću i kad smo se uselili u njoj, ali ta kuća se prodala sad, i on je rekao, ženo, ja ne znam na koga je ovo dete. Mama kaže na mene, a dobro, imam talenta i na mamu. Ali otac mi je bio jako vredan čovek. I mnogo je radio i stalno bio je brz. I ja sam takva isto. Dok je mama onako ima talenta za tako neke kućne poslove, ali nije tako kreativna. Niko nije u mojoj familiji toliko kreativan kao ja. Znači, meni samo recite šta treba, ja ću to da napravim. I eto, to mi je ovako želja što nisam učila tako neku školu. Mada sam ja učila taj prevodilački smer, nemački i engleski. A engleski baš i ne znam nešto, nisam bila nekako, ušla sam u pogrešan razred. To je katastrofa. Pa sam morala da učim engleski, mada nisam htjela da učim. Mislim, nisam htjela da završim taj smer, pa sam morala da pređem u drugi razred da bi učila nemački. Tako sam ja od malena se sa tim bavila i sve. I eto, sada da ne dužim ovaj video, ja ću sada da lepo još neki, da masku treba da uzmem, nemam pojma gdje mi je maska.
imam ih puno, pa ih samo bacim negde u kupatilo, u veš, pa ovima nemam. Idem sada da uzmem maske, dve, jer za ti 2 sata bude maska mokra i od disanja, tako da ću morati da promenim. I eto, dragi moji, nadam se da ćete uživati u ovom videu, a kad budem ono sledeće nedelje ili ove nedelje na kraju, ne znam, onda ću vam snimati kako sam uredila to sve i neću vam pokazivati sad što sam kupila, jer to ću da vam pokažem u onom videu kad sredim sve, pa ćete vidjeti kako izgleda i možda ću vam onda reći šta sam uzela. I tako to. Ljubim vas puno, volim vas puno i hvala vam svima što me pratite i što eto, moj kanal, na moj kanal se prijavili. Ima vas stvarno dosta sada i ja vas ljubim i nadam se da vam se dopada ovako moji videi, da su interesantni i eto, ako imate neku ideju, vi mi pošaljite, recite mi šta treba da snimam. Sad momentalno nemam vremena puno za šminku, ali jednog dana kad budem malo bolje i kad budem raspoloženija, onda ću vam snimati i možda neki šmink video. Ljubim vas. Ćao. E sad vidite našu reku Neckar. Neckar je reka koja prolazi kroz Baden-Württemberg i ona je 382 km. Ova reka se uliva u Rajnu, reku Rajnu, a znate da je reka Rajna jedna od većih u Evropi, a reka Rajna se opet uliva u Severno more. Tako da, eto, kroz moj grad prolazi ova reka i poznata je dosta, znači, koja ide do Heidelberga i do Mannheima. E sad ću vam snimati još malo okolinu. Evo, ovo je sad neka gata, tako se zove ovo mesto, tu smo nekad živjeli. I to je sve okolina, uopšte ovo nije daleko, znači samo s autom se ide po ovoj Neckarstrasse, ovoj velikoj ulici. Ovdje je park jedan zeleni, tu smo nekad živjeli, ali iza parka. I mogu vam reći da je ovo jedna glavna ulica koja može da ide, ja mislim, direktno do Ludwigsburga ili do Stuttgarta. I odavde sad sve počinju prodavnice velike, ovako za nameštaj, evo možda vidite ovde sa leve strane, ne znam, to je neka nova sad napravljena, tu nisam još nikad bila, ali trebala bi da odem, a mi sad idemo u drugoj prodavnici, a kao što vidite moj muž vozi 200 na sat. On stvarno ničega se ne boji i čas posla smo stigli, mada je bilo posle podne i mnogo je velika gužva. Evo recimo sad ova ulica ovdje ima 4 trake, to je stvarno teško voziti. A tu sa desne strane možda ste vidjeli ono plavo, to je ovaj bazen, naš onaj otvoreni bazen. A vamo sa desne strane vidite ovu poljanu i gore ima jedna zgrada, tamo je bolnica, jedna od naših bolnica, ima ih dosta ovde. I evo, mi smo skoro stigli, samo da se još nekoliko metara i da se moj suprug parkira, jer tu je sigurno gužva velika. Sa leve strane je isto jedna namještaj, prodavnica velika, a Poco je, evo, on je poznat po ovoj žutoj boji i u Poco stvarno može da se nađe jeftine stvari i povoljne u odnosu na ove druge prodavnice.
Ja kada sam ušla ovde, stvarno je veliki haos. Vidim da verovatno zbog korone su stavili skoro sve na sniženje. Ima jako lepih ukrasa i sve ovo što je bilo pre virusa, to je sad samo stavljeno i da ljudi to sve pokupe, da kupe i valjda onda će dobijati novu robu. A ima jako lepi stvari ovako za dekoraciju, ramova i tako neke slike. Ja obožavam ovako ove slike što su kao šperploče i na njima nešto piše. Ova zgrada, ova prodavnica je na 3 sprata, tamo gore je nameštaj, tamo nisam bila jer mi to nije bilo potrebno za sada. Dosta je bilo popusta na posteljine, na zavese. Evo, ovde sam gledala neke ramove i slike neke ovako drukovane za dečju sobu. Baš ima lepih stvari za decu. Svašta može da se kupi i evo ovde isto ima dekoracija. Negde piše cena, negde ne piše, tako da je stvarno jako teško uzeti nešto, a nema cenu. I ovaj, uvek kad je zalepe, zalepe je ispod, tako da to najviše mrzim, pošto ne može da se odlepi posle. Da, ovde su neke piškire gledala, ima i dečije igračke. Ma svašta ima ovde, ovde možete provesti ceo dan koliko je to veliko. Uglavnom, ovde je sve složeno po boji, kao što ide za kupatilo. Ima dobrih ovih tepiha za kupatilo i nisu skupi, negde oko 9 euro, se kreću od 9 do 19. Ja nešto slično tako imam sad u kupatilo, a tražila sam nešto, ali u boji, nekoj drugoj boji, ova crna ima sa gliterima, ali to mi se ne sviđa, ne sviđa mi se boje. I nisu skupe, a to je jako dobro za kupatilo, zato što usisa onako vodu. Kao što vidite, ova prodavnica je toliko puna da ovdje možete stvarno dugo da provedete vreme i svašta možete se vidi. I jako je velika gužva i ja najviše tu sve mrzim i preznojala sam se koliko mi je bilo vruće. Ali uzela sam neke stvari, to su posteljina i što sam još uzela, da, navlake za moj matrac, peškire, jastuke neke, ali to ću vam pokazati kad budem sredila sve u sobi. Ima simpatičnih stvari, ali sve ovo može da se nađe i u drugim prodavnicama, i u Kik, i u Teddy. I ne znam više gde, stvarno, eto, toliko mi toga kupimo i opet skupljam godinama, se kupuje i onda se to odemo na bazar i prodajemo tako neke stvari i opet kupimo i tako to ide u život. Meni je već pripala muka, stvarno, sva sam se preznojala, toliko mi je loše, zato što mnogo ljudi ima, a nosimo te maske i sva sam mokra i po leđima i jedva čekam da izađem iz ove prodavnice i da završim ovo i da idemo nešto da pojedemo, ja ništa nisam jela. Ali ovaj, kad budem došla kući, onda ću da vam snimam, svratit ću još u Rossmannu, u Kik i ne znam, još negdje ću svratiti, NKD, da, nešto sam videla tamo pa ću i tamo nešto uzeti. I onda ću vam snimati sve ukupno da vidite šta sam sve uzela.
ali neću opet sve da snimam, zato što farbu i to što sam htjela da kupim, to vam neću pokazivati sad. I evo, ja sam napunila kolica, idem na kasu, pa ću kući. Znači, idem u druge prodavnice, pa ću onda kući i onda ću vam pokazati šta sam sve uzela. I, dragi moji, kao što vidite, ova torba je puna. Vidite kako je lepa ova tašna. Puna je, bila sam u ovoj prodavnici za nameštaj, a svratila sam i još u Kiku, Rosmanu i još nešto. Pa ću sada da vadim ove stvari. Ovo sam uzela gumene bombone, pošto sam htjela da napunim jednu onako teglicu. Ovo su neke sve gumene bombone. Bile su Rosmanu na sniženju 79 centa. Zatim sam uzela ove lampe, ovo sam uzela u Kik. Ovo je koštalo 1,99 €, ali to su ove lampice koje se stave ispod regala ili u regalu i one svetle kad se stavi baterija. I ovo meni super da stavim tako u regalima. Zatim sam uzela suprugu jedan dezodorans, ovo sam isto uzela u Rossmanu, pošto mi je tražio da mu kupim ovako dva dezodoransa, Bruno Banani i Axe. Ne znam kako mirišu, nisam gledala. Ovo sam uzela u NKD, 1,99 € je koštalo, ovo je ukras. Ja sam to uzela, vidjet ću da li ću staviti u mojoj sobi ili ću staviti na drugo mesto. Zatim sam uzela, moram ovako da sednem, ne mogu da stojim. Ovo je isto u Rossmanu sam uzela i ovo sad možda, ja mislim da se stavi svećica unutra, a može i nešto drugo da se stavi. Nemam pojma šta ću staviti, uglavnom ovo je lepa dekoracija, možda stavi cveće, može... nemam pojma, vidjet ćemo. E da, uzela sam ovaj set za jastuke, jastučnice, ima dve. I ovo su onako jastučnice koje su 40 sa 70. I ovdje piše moja strana, tvoja strana, koliko ja vidim sad ovdje. Dve jastučnice bele za dugačke ove jastuke. Evo ovako. Sada vidite. Ja. Tvoja strana, moja strana. Samo što ne znam koliko su koštale. Evo piše ovdje negde 6,99 €. To sam uzela u NKD. A sad ovo sam uzela, ovo je svetli, ima sjelice. I ovo sam uzela za dekoraciju ovdje u sobi, pa ću vidjeti kako ću to staviti. Zaboravila sam sok da popijem. Zaboravila sam da vidim koliko je ovo koštalo. Ima 24 lampice. Ja mislim da je ovo bilo. Negdje piše cena. Ne znam. Uglavnom nije bilo skupo, mislim da košta oko 4 €, tako nešto. Šta sam uzela još? Uzela sam za WC ovo što pušta plavu vodu. Zatim sam uzela ovako ove kao, kako se to zove, što se zakači za zid. Patent ili kako... Ne znam kako se ovo zove na srpsko. Znate šta mislim. Zatim sam uzela u Rossmanu ovu African Earth, znači ovu afričku zemlju. Ovo je bronzer, puder. I evo, pronašla sam ga za neki 4,90 €. Mislim da sam imala već jednom tako nešto. Pošto želim neke parfeme koje imam ovako u stiku, znači ove dugačke, uzela sam ovo u, ne znam gdje sam ovo uzela, u NKD ili u Kik, ne mogu sada da vidim. 1,99 €, mnogo su slatke, ovako
Ovo je manja, a ovo je veća. Ovo može i četkice da se stave. Koliko je slatka, lepa. A cena je, pogledajte, 2,99 €. Sve je sniženo i mnogo je lepa. Predivna je. Može da se stavi četkice, može da se stavi ti parfemi koje imam. Zatim sam uzela još jedne bombone. Jednu tašnicu sam uzela kao za poklon. Ima ručkice ovde i ovde piše party time. Ali ja sam uzela ovo za dekoraciju. Tako da to nećemo. I zatim sam uzela u NKD. Ovde piše proleće. Nema veze, ovo je 1,99 € pošto ve proleće sad prolazi. A lepo izgleda ovako kao od drveta. Super, meni se sviđa. Uzela sam dve orasnice od sa susamom. Ima, to su ovako kao tanke kriškice. I ja obožavam ovo krokant rigel. Tako se zovu. Male su i uzela sam dve. Koštaju 45 centa. Ovo je moj kišobran. Nije padala kiša. Imam puno, stvarno dosta. Bila sam u jednoj turskoj prodavnici. Tražila sam štof. Nako za... Neki nako štof u roza boji ili u beloj. Pa nisam našla. A žena mi je dala... Ovaj šal na sniženju bio je 6 €, ali je jako lep i dugačak, skoro mogu vam reći oko 2 metra dugačak, a ovo ima neka mustra ovde. Uopšte ne znam ni kako se ovo nosi kao šal oko vrata ili, vidite, ima i fronsle. Znači ovo je dosta i dugačko i široko. I može da posluži, iskreno da vam kažem, pošto sad ovo, ja ne znam kakav bi ovo bio šal, ja bi ovo stavila na stolnjak, koliko je lepo. Ima i neke perle ovde ušivene. Kažem, ovo je bilo oko 17 €, žena mi je dala za 6 €. Turci imaju svašta lepog. I kupila sam u toj prodavnici jednu majicu, nisam mogla da je ne kupim, mnogo mi je lepa bila. I ovo je bilo 16 €, evo piše 16, ja sam je dobila za 10 €. Oni su, to je jedna privatna radnja i onda ovaj, daju oni jeftinije uvek meni, zato što ja uvek kupim. Ovo što je lepo, ovo sa šljokicama, sviđa mi se. A veličina je LXL, mada je ovo neka M veličina. Mnogo slatka majica. Izvinjavam se. Uzela sam jednu lepu hemijsku za mene. Ne znam ni kako se ovo otvara, ni kako će se otvarati. Nema veze. Uglavnom, ovo je više ukrasna. Ima lep dijamant ovde. I kad nešto pišem, super. Jo. Zatim sam uzela za zid, ovo je ova tetovaža za zid, ali su, vidite kako je, to se izvadi po parče i zalepi se jednostavno na zidu. Ovo sam uzela u NKD, 3,99 €, vidjet ću da li ću staviti, kako ću staviti, prvo ću da vidim da li će mi odgovara. I još jednu sam uzela ovako u... kao leptirići, cveće i to. Mislila sam iznad kreveta da stavim. Pa ne znam, dvoumim se. Zatim sam uzela ovo. Ovo je kad stavite ono na stolu da jedete i od plastike. I meni je ovo lepo bilo, ali ja ću ovo da stavim na regalu kao podlogu. Pošto mi je baš ovako lepo u roza boji lila. I nije bilo skupo, a mislim da sam uzela još jednu, samo ne znam gde je. Ajde, pokazat ću vam posle možda. Pošto ja ovdje imam jako puno, uzela sam jedan bademantil ili jutarnji mantil, kako da kažem. Samo da ga namestim.
u ovoj boji. To ću okačiti na vratima. I evo kako sam se smotala. Ali jako lep, kao ovo siva roza boja. I, ajde, hoću li ja to danas? Gde su rukavi? I ovo meni super sad ujutru kad ustanem. Kad ustanem ujutru tako da mogu da ga obučem. Ja sam moj stari bacila. Imala sam u beloj boji i svog sam ga isflekala. Ovo je koštalo oko 16 euro. I evo, konačno posle 10 godina da kupim ja jedan novi bade mantil. I ovo mi je jutarnji mantil u stvari. Zatim sam uzela još jedno ovaj set lampe. Za posteljinu sam uzela za madrac jersey, ovaj što se madrac navuče. Ovo je, piše ovde, jersey 7,99 € za krevet 1,5 do 2 metra. Znači 1,5 širine moje je krevet 1,40 i ja na njemu sama spavam. I ovo je baš onako i lepa boja, siva. Htela sam baš namerno, mada imam ja još, mislim, dve roze, ali siva mi je onako neutralna. Danas je u NKD bilo 30% sve na garderobu. Evo, ovo je koštalo 9,99 i dobila sam 30%. To je sada prilike neki 7 euro džemper, koji je baš lep, crven. Onako, džemper bez, znači nema dugmadi, nema ništa. Evo ovako izgleda, samo se obuče. Ja sam ga probala i baš lepo stoji. Stvarno je jako lep, lepo kvaliteta i štrikan, kao što vidite, mnogo je lep. Bio je skuplji i sada je, evo, gledala sam ga već sigurno preko 4 nedelje i sad su ga dali na sniženje. I ovu bluzu sam uzela pošto volim ovako nešto, sad cvetno se nosi. Bluzica je dugačka, onako dugačka do zadnjice, ispod zadnjice, i bila je isto 30%, a evo 5,99 minus 30%, stvarno je slatka, sviđala mi se. To ćemo staviti tu. Je da, još jednu stvar sam uzela sad u ovome, pa ću vam pokazati posle, još imam. Ovo je vaga, ovo ću da stavim na svom noćnom stolu. I evo vaga od 24. septembra do 23. oktobra. A baš je... da, ja sam Anđa, ovo je đavo. I onda moramo da se vagamo. I uzela sam ovaj jastučić mali, kako je sladak. Jastuk je bio 2-3 euro koko, 2,99. I ovo sam htjela da kupim, da stavim kad budem sredila sve. A imam još jastuka, pa ću vam pokazati. Uzela sam baš specijalno za moj krevet. 4,99 €, mnogo je sladak, roz, ovako izađe možda nešto bledo roze. I uzela sam dosta jastuka da mogu da dekorišem i vidjet ćete kako ću ja to lepo dekorisati. Presladak je, ovo je već dosta i velik, mogu reći. Zatim sam uzela jednu lampu, ova lampa je bila samo 1,99 €. Ja mislim da tu stavi baterija i ona svetli. Mislim da svetli jedna boja ili nemam pojma. Uglavnom, da. Belo svetlo, da. Piše belo svetlo, znači ne treperi ništa, ne pali se, ne gasi se, nego samo ovako. E, to sam htjela staviti na noćnom stolu. Da imam, eto, koliko noću kad spavam. To sam uzela u Kik, da. Uzela sam ove ruže, hoću nešto da dekorišem. Ovo je isto iz Kika.
1 euro su koštale, imam još jednu, ja mislim. Evo je. Ovo su slatke ove ružice i imam jednu ideju, to ću vidjeti kad budem dekorisala. Zatim sam uzela ovako 3 vaznice, neću sad sve staviti ovdje, možda ću samo jednu staviti. A imam, hvala Bogu, dosta soba pa ću ostaviti na drugo mjesto, a mada su jako slatke. 3 komada, evo 2,99 €. U Kiku je stvarno lepo, jeftino, znači toliko ima jeftine stvari da ja ne mogu da vam opišem. Uzela sam jednu kutiju za dekoraciju više manje. Evo piše 1,59 €. Što mrzim kad ovako zalepe ove etikete pa ne mogu da se skinu. Znači to mi je katastrofa. A kutijica je preslatka. Može da stane nakit ili ne znam bilo šta. Nešto od nakita, parfema, šminke. I mnogo je slatka, a upropastili su je sad sa ovim. Ovo mi je bilo interesantno i kupila sam. Ovo je koštalo samo 1,99 € na sniženju. Ovo ima svetlo unutra, znači sa baterijama. I možete sa ovim flomasterom može da se piše šta god i onda se izbriše. I kad svetli, onda eto. Ovo mi je bilo baš super i ovo je stvarno, ima 10 cijalica, a ovo je grundig, a cena je bila stvarno, evo, 1,99 €, možda da nije bilo ni skupo, 3,19 €, ali stvarno vidjet ću kako će da izgleda, možda i ne valja, otko znam. Evo, ja uvek kupujem ove čaše jer ih obožavam, u stvari ove unutra mogu da stavim i hemijske, i četkice, i imam puno malih ovih parfema što dobijem na probu, ovi kao hemijske, tako, otprilike. I evo, ovo mi je tako slatko bilo, a ovo je stvarno i jeftino bilo, 1,59 €, to je baš idealno. I dosta sam ih uzela različitih, baš zbog toga što volim eto ovako nešto neobično. I evo vidite ovu, ova ima neke cirkone na sebi, isto je bila snižena cena. I još mislim da sam uzela sam ovako jednu i ova mi je isto lepa, nije ni ona bila skupa, ja mislim isto tako negdje oko 1,59 €. Da vidim, imam ja sigurno još nešto tu. Da, ovo srce sam uzela koje ovako stoji, ima ovdje postolje i može da stoji. Mnogo je slatko i ovo mi je lepa dekoracija, 1,99 €. Nije ovo veliko, evo vidite, stane u mojoj ruci. Znači, otprilike, da znate. Da vidim šta imam još, pošto imam u drugoj kesi još. Imam jednu posteljinu, samo da je izvadim. Posteljinu sam uzela u Kik. Ne, jeste u Kik. I ona izgleda u stvari roza. 4,99 €, znači obična posteljina za normalan jastuk i krevet. I lepo izgleda ovako sa zvezdicama. Uopšte nije bila skupa. Ovo ste vidjeli, ovo sam kupila danas. U stvari niste vidjeli. Ovo sam uzela u Lidlu. Sve mi pada dole. Ovo sam uzela u Lidlu. Momentalno imaju ovako veš. 5 komada, string. Znači, evo vidite koje boje. 5,99 €. Ja sam uzela stvarno velike, ali izgledaju dosta onako normalne. Meni, pošto sam onako otprilike mislila, ne znam kakav je ovo broj, ali uglavnom su bile jeftine. I mnogo su lepe tanke,
što mi se sviđa ovako za leto, super. I ove sam uzela, ove boje. Možda to ima sad i kod vas u Lidl. 5,99 € to ošte nije skupo. Zatim sam uzela ovaj dvopek, unutra ima čiske, sir. I ovo mi je sandvič, kao sandvič, kad idem negde ponesem, eto. Da ne ostanem gladna, jer uvek sam gladna kad idem negde, a ništa ne jedem. Ja jedem samo uveče. Zato se i gojem. Ovo sam uzela srce za dekoraciju. Može ovde i minđuše da se obese. Može se zakači na zid. Evo vidite, baš je lepo i dosta je veliko, a cena mu je bila 3,99. Zatim sam uzela ovo za 50 centa. Ovo je bilo sniženo, a pogledajte kako je slatko. Ovo je isto, se okači na zid ili tako nešto. I sviđalo mi se, stvarno nije ni bilo skupo, 50 centa. Rekao, imamo u kući, ima dosta mesta, može da se stavi negde na zid. Možda ću ja staviti ovdje u sobu, vidjet ću. Uglavnom, evo ima i ovo. Ovo ima folija od ozgo, tako da lepo izgleda. Hello summer. I ovako jedno srce. All you need is love. Tako, sve što vam je potrebno je ljubav, ništa više. I evo, uzela sam baterije za ove lampice koje sam vam pokazala malo pre. Evo ih. Uzela sam cijelo ovo pakovanje u Lidl. I dragi moji, meni se baterija ugasila pa sam morala malo da napunim. Evo, izvadila sam ovo svetleće. Sad ću nešto da... Stavila sam bateriju pa ću da vidim kako funkcioniše ovo. I to ćemo staviti negdje na regalu. Negdje mora da ima dugme. Gdje je? Evo ga. Ovdje se pali. I ovako će to da izgleda. Evo. I dobije se olovka. Iz ove flomaster u stvari. I sad mogu nešto da napišem. Evo ovako. Srce. I moje ime. Eto. Ich liebe dich. Nije loše. Ovo može sada se briše, ali ja ne znam kako. Možda sa mokrom krpom, jer nemam pojma, ili neću sada da ga diram. A pokazat ću vam sada ove lampe. Stavila sam i tu baterije. I sad ću vam pokazati kako funkcionišu. Ja sam stavila bateriju. Ima ovo pa se... Ovo makne, ovo je papir i onda se zalepe. Ovdje ću ja zalepiti u regalu. Ovdje gore, ovako. I sad ću da maknem prvo foliju pa ćemo da zalepimo i da upalimo da vidimo kako izgleda. Evo da vidimo, foliju ćemo maknuti. I sad moram da je zalepim negdje ovdje gore. Čekajte, okrenut ću. Evo ovako ćemo. Ovdje, ovako negdje tu. Da vidimo da li je to sredina. Evo, prilike neka bude tako. Može ovdje da se izvadi ovo crno i onda se stavi nova baterija. A ovdje se pritisne. To sad tako lepo izgleda. Sad ću staviti i gore jedno. I ovdje dole jedno. Tako da će to biti sve u svetlo. I evo, super izgleda. Ovo je baš dobra stvar.
Znači, stvarno i treba male baterije, tri treba baterije i kad ovo bude, ima tu i dugme, znači ovo se pritisne i ugasi i može da se upali. Ajde, mora malo jače da se pritisne. A kad sam već tu, evo pogledajte ovu lampicu zelenu sam uključila. Stavila sam isto baterije, samo se upali, ugasi ovde i evo. I mnogo je slatka, a stvarno je, evo koliko je koštala 1,99 € ovako mi je baš praktična za noć lampica i ovo će ostati ovde kod mene na noćnom stolu. I evo da vam pokažem još jednom ovaj bade mantil ili ovaj jutarnji mantil. Mnogo lep. I evo, tako izgleda. Super je. Dala sam koliko 16 € i baš mi se sviđa. Ovo ćemo staviti isto negde na regalu. Vidjet ću kako se ovo briše. Ovde ću još da stavim baterije. Nisam stavila sve. Imam još samo 4 baterije, ali ove ne odgovaraju, nego ove manje mi trebaju. A nemam više. Dobro, nema veze. To ćemo drugi put. Evo, još jedno da vam pokažem ovu cvetnu bluzu. Znači, stvarno je prelepa, isto je dosta velika, ali ja mislim da mi neće biti ovo veliko. Super, sad ja mislim da je to. Snimila sam vam sad skoro sve, a nisam sve. Znam da nisam, imam još puno. Pa, završit ću ovaj video sad. Stavit ću ga večeras odmah na YouTube, tako da možete sutra ujutru da gledate.